Jutros oko 10 časova na parkingu kod upravne zgrade nekadašnjeg Uzora sugrađanin Vladimir Jovanović udario je dva parkirana vozila, a po izlasku u Karađorđevu ulicu napravio i direktan sudar sa vozilom koje se kretalo. Na sreću povređenih nije bilo, a na svim vozilima pričinjena je manja materijalna šteta. Odmah potom Jovanović je izjavio da se nije kretao brzo, da su mu stata na kolima bila zamoljena i da je to razlog što je pričinio tri udesa zaredom. Na pitanje zašto se nije zaustavio pošto je udario prvi automobil, Jovanović odgovara da je žurio i da zbog toga nije stao. Staklo bilo zamagljeno. Više.